Evo, danas imam slobodan dan, pa sam došao do vazduha, mogu nešto da ide uradim napolje na njivi. Većina ljudi već završila ovaj zimske radove, mislim na oranje. Evo, ja sad počinjem, vidjeli ste koji je datum. Ono što, ne da me brine, nego ono što me onako čudi, da evo u zadnjih 2 mjeseca, ja ne znam koliko traktora sam vidio sa plugovima da idu i snimke i na internetu da se ore, da radimo, kako je lepo oranje, vidi ovo kako pravo vučem liniju, kako lepo okreće, sve je to super. Međutim, ja ne znam da li sam vidio 1 ili 2 traktora da nose đubrivo. Znači, očigledno svi misle da pre oranja ne treba baciti đubrivo, a ja to promovišem, pošto barem kod mene to je pokazao najbolje rezultate, tako da ne znam da li vi imate takav utisak, možda samo nisam video te traktore koje nose đubrivo i možda većina baca đubrivo, ali čisto sumnjam, znači ljudi, nije suština kako je oranje i ne mora da bude tako lepo. Ja kako god sam morao, nikad nisam imao problema s tim, čak i prolećno oranje nisam imao nekih velikih problema. Imao sam, ajde, ne kažem da nisam imao problema, ali ne toliko velikih, nego ovo bi bilo suština. Đubrenje pre oranja mnogo više efekta ima nego đubrenje pred setvu. I eto, ove godine 2 kombinacije radim za kukuruz i suncokret. Prvo idemo suncokret, za suncokret bacam 100 kg ove Jaramila Elios đubriva. To je skuplje đubrivo, ali zato bacam manje, tako da negdje u dinarima izađem di si tu si. Elios, to vam je, pa ovdje nema ovako veliko napisano koji je odnos hranjivih materija, nego samo po imenu bi trebalo znati ko se bolje razume, ali evo tu u sitnim slovima je napisano. Znači, to vam je 13, 11, 21 plus magnezijum oksid. Ima još nekih, kako se zove, hranjivih materija tu. A ono što je najbitnije, kalijum, tu ima najviše kalijuma, 21%, 21%, i to za suncokret bacam. Jel, kalijum je za cvetanje, a suncokret, jel, glavna karakteristika suncokreta je velik cvet, tako da to forsiram na kako se zove, na suncokret, a na kukuruz ću ići MAP, isto 100 kg, ne, ovo je urea što je, evo ga, tu je MAP, to će ići na kukuruz MAP i na proleće ću ureju, to ću na proleće baciti ureju, a sad idem, kako se zove, MAP, evo, ne mogu da ga nađem, evo, tu je MAP, kako se zove na ovoj paleti, tako da isto 100 kg MAP-a i posle 100 kg ureja. Sad na suncokret idemo 100 kg Eliosa i pred setvu ću ići 100 kg ureja, tako da ajmo onda napolje. Evo ga, prva njiva od jednog lanca ili 0,7-0,8 hektara. Ovdje će suncokret ići i ovdje bacamo onda, znači, Jaramila Elios u količinu od 100 kg po jutru ili 0,7, 170-180 kg po hektaru. Poslije će ići još pred setvu ureja i to će biti to za suncokret. Pa malo je tek što može da se uđe sa traktorom mokro, ali evo, sad ima trenutak da se ovo odradi, tako da ništa specijalno, idemo onda. Evo, bacio sam đubrivo na nekih 10-ak jutara, možda pola jutra, manje više, ne znam tačno. I sad bi to trebalo uzorati i onda ću nastaviti, ostalo mi još toliko posle i to će biti sve od oranja za ovu zimu. Ništa, evo, krećem sa ovom prvom parcelom gdje je, kako se zove, ječam bio. Boga mi, uslovi nisu baš najlepši. Em što je ovako tmurno, depresivno, em što pa blatnjavo, evo, dosta sam blata pokupio dok sam stigao do ovde putem i ovo, ne znam, ovo možda neće biti klizavo, ali tu ima dosta žetvenih ostataka.
nije pokupljeno tu slama, tako da ajde vidimo kako će ovdje iskilaviti ovo. Ako ovo bude išlo, ja mislim sa ostalim neće biti nikakvih problema, pošto su ostale parcele u boljem stanju što se tiče ovako stanja preoranja. Tako da ništa, ajde krenut ću, uradit ću par prolaza pa se javljam. Evo, uradio sam 4-5 prolaza. Ne ide, loše ide. Evo sad sam malo počeo da vatam ritam, onako neki podnošljiva. Gledajte ovo kako je krenulo. Em što ima dosta tih ostataka, znači ništa nije pokupljena slama. Em što je mokro, to što sam već više puta pričao kad u oranje i kod plugova, može sa jeftinim plugovima da se radi, ali ne u svim uslovima. Znači ovi uslovi već nisu dobri za ovaj moj plug. Prva i treća glava još nekako, ali ova druga srednja mi pravi probleme. Znači, evo, lepi se. A nije ono da je zarđalo pa da kažeš ono da zbog toga se lepi, nego jednostavno nije dobra. Nije ova daska namenjena za ovakve uslove. A ovo mi je najbolja daska, ovo je sve nešto ostalo, sve nešto ojačano, vareno, šta je znam šta su ovdje radili. Ali ok, ovo nije ništa, ovo lako silazi. I ovo ništa, ovo malo. Ali ova druga glava mi pravi problem, tako da sad moram kod svakog okreta da čistim i gubim vreme neviđeno. Ništa, ajde idemo dalje da vidimo, razmišljao sam da odustanem, ali neću da odustanem, idemo ovako kako je, nije ovo velika parcela, tako da hoću ovo da skinem s vrata. Evo ga, završio sam ovu prvu parcelu. Evo ovako sam krenuo dok sam štelovao, znači 4-5 prolaza mi je trebalo, možda pa 4 prolaza dok sam naštelovao i onda je evo već išlo bolje. Dobro što nisam odustao, razmišljao sam da odustanem, stvarno se lepilo za daske, zemlja nisam mogao nikako, znači čistio sam na svakom prolazu, jako sporo sam napredovao, ali dobro, evo na kraju se dobro završili. Ima još ostataka na polju, ali ja s ovim plugom teško da mogu nešto bolje ovo da uradim. Jako puno slame je ostalo na polju, znate da je ječam bio ove godine dobar i puno slame je ostalo na polju, ništa nije pokupljeno, tako da to je to otprilike što može s ovim plugom da se uradi. Ono što sam kod štelovanja, što se dobro sad pokazalo, evo i s ove strane vidite kako je kilavo krenulo. Znači s ove strane sam zategao lanac na poluzi pošto mi je bežao plug onuda, znači nije lepo stojao u osi traktora nego mi je bežao onuda, pa sam skratio ovaj lanac i onda je krenulo bolje. Znači ukoso je malo stojao plug, ukoso onuda, kraj je bio onuda, ukoso je stojao i jednostavno ti uglovi nisu bili dobri i nije zemlja tada lepo da klizi i to se kad je ovako već lepljivo to se odmah primeti. Tako sam ja uzeo dosta jutara, ali kad je bilo suvo nisam imao nikakvih problema, međutim tu kad je već ovako kritično, tu već svaki santimetar, da ne kažem milimetar, ali svaki santimetar je bitan. Tako da ništa, ajde idemo sljedeću parcelu, jednu veću parcelu od 4 jutara. Tamo je kukuruz bio, onaj kirlavi pionir je tamo bio i to sam istanjirao negdje u oktobru. Ajde vidimo, možda će tamo biti bolje. Evo ga, radim drugu parcelu. Šta kažeš, a? Šta kažete? Znači ovdje je mnogo bolja priča. To je ona
što sam malo pre rekao, kukuruz je bio slab kukuruz i istanjirao sam i sad to jako lepo ide, vidi ovo. Fantazija, jedino što vuče mi malo traktor u oranje. Kako sam zategao lanac tu da mi, kako se zove, da bi mi plug stojao u osi sa traktorom, sad mi vuče malo traktor. Ali bolje, neka vuče malo, aj nije to strašno, barem da, ali oranje je jako lepo, ne bi sad da čačkam, da nameštam pa da nešto pokvarim. Inače vi, evo, lepo prekriva, skoro ništa ne ostaje, možda tu i tamo, neka sitnica, ali čak i ona druga glava problematična, sad se uribala već onako žestoko, tako da jako lepo radi, znači evo ne vidi se gdje sam ne vidi se prolazi, sve je podjedno, tako da ništa, ajmo par scena onda i samo goranje. Evo ga, završio sam i ovu parcelu i to pre totalnog mraka. Mrak je već, ali može još malo da se vidi, mada sam već uključio svetla. Išlo je ovo dobro, znači nisam zažalio što sam danas izašao da radim i nisam zažalio što sam ovo ostavio ovako za kraj decembra. Po meni sad mnogo lepše ide nego kad je bilo onako suvo. Em što mogu dublje da idem, išao sam preko 20 cm. Em što vidjeli ste kako lepo prekriva, tako da nije ovo bila loša ideja, Tako da, to je to za ovaj video, idem, valjda se neće sad spustiti magla, idem pošto, em što ovaj kreće maglama, da mislim da će to, em što jako malo goriva imamo u rezervoaru, tako da vidimo se, ćao.